E, dosta se zezalo u emisiji. Prva rubrika odmah u glavu najtežoj emisiji. Zove se Odgovaraj ili Ogovaraj. Znači, ako smete odgovorite pitanje, top. Ako ne, morate odgovarate kolegu. 15 sekundi. Kako misliš da ogovaramo? Pa, pričaš nešto loše o kolezi nekoj. Dobro, a kaži ja ovaj ko govaram. Pa ti biraš. Dobro, evo ja ću. Ja ti kažem koga da ogovaraš. Ne, idemo. Koliko si najviše puta vodila ljubav u vremenskom periodu od 24 sata? Mislim, znaš koji. Da vi dalje ali znaš koji je izabrao to pitanje? Znam koji je izabrao kao da. Čekaj, zašto? Poljubac Goce i Raše u emisiji da nas ima 7,5 miliona pregleda. Tačno. Iz vaše emisije, da. Da. I to ću svoj deo. Može. pa ne znam. Stvarno nisam brojala. Dva. Dosta. Dva. Pa što ješ više? Pa dobro, kad sam bila mlađa. pa koji je neki rekord? 4, 5, 6, 7, 8. Odor, ti si žensko, te možeš koliko hoćeš. to ti kažem. Ali priča se istina, nemoguće da je muškarac slobodan. 10 puta. Nemoguće. Evo je sad nemoguće. Definitivno Afrički da se obrati. 12 puta za 24 sata. To znači da je na 2 sata. To je nemoguće. Daj toga spojena, nađite mi. 12 puta za 24 sata. Sad je mator čovjek, tako da. Verujem da ne može više. Dobro, ok, svaka čast. Ovo je baš, ja mislim, ozbiljan rekord. Ne samo... Izuzetno. Da. Hvala Stefane, ti, to je baš ozbiljno. Ajde, idemo tim redom. Ko je kriv za udes koji ste imali? Tvoja supruga ili Adam Đogani? Nesmotrenost. Čekaj, znači, pa, jedna i druga strana. Znači... Nesmotrenost. Sad vidjet ćemo čija. Da, sad ćemo čija će to personifikacija dobro, biti. Pita, to je bilo u novinama, pa evo da ti iskoristi priliku te pita. Pa dobro, eto, znaš, eto, mi smo si roditelji... Nabao samo mi. Ne, mi smo roditelji dvoje dece, znaš, ja tako ponekad volim ženu da izvedem na sudar. Redko mi se pruža prilike, znaš. Dobro, okej, okay, pošto je to sve možda pod nej... Okej, okay, jasno, je, u redu, da ne čačkamo. Anja? Da li si nekad pripita odradila predstavu ili ulogu u seriji? Ne, ne, nikada ne i toliko sam ponosna ali na to. Ali mrtva pijena u ego. pripita, da. Mi glumci ne radimo na pola. Normalno. Ne, ili radim ne. Samo. Ja jako i slabo pijem i možda volim da popijem ono kao neko vino nekada, ali stvarno to ne podržavam u poslu, ne mogu da funkcionišem. E, samo na te što, kako bi igrala pijanu ženu u predstavi? Ne mogu, nekako volim da funkcionišem, dovoljno mi je ovo moje ludilo koje imam, tako da mislim da alkohol baš ne bi dobro bio. Jeste, dovoljno je. Okej. Okay. Hvala. Idemo dalje. Ana, koliko si tačno plastičnih operacija imala do sada? Je, znala sam svaki. Zašto me to svaki put pitate? Pa to je lakše nego da nešto drugo čak. Da, to je tačno. Pa jer vidi, sad se to menja od kad si zaštitno lice od druga. Da je svaki put biti. Tri. Tri. Da. Redu. Ukupno. Da. I, Davide, za kraj, okay. Koliko si najviše novca potrošio u jednom danu od kad si sa Anom u vezi? Znači, ne mora da znači na Anu, nego generalno. Ma neko nam komšinica. Zajedno ili na sebe. A ne, znaš priča koja je bila ono kad ste bili za kako ste nikad izađete, Ana? Znam, da. U jednom danu, pa ajde kad... Ajde to da ubacimo i kad mi išli na mu. Pa ajde, koliko? Taj 4000 bude za dan. Dinara? Eura. Eura, eura. 4000 eura za dan. Dobro, to je poklon. 4000 dinara, ali kuvajski. A dobro, to je poklon bio neki. Da, 4000 eura. Pa dobro, mislim, to je možda dan kad si uplatio letom. A uključeni shopping. Jeste, nije to svaki dan. Tako je. Dugačak je dan. Dugačak je bilo najviše, tako je. E, dobri ste bili. Dobri ste bili. Sad, tu su ti kontra shot pitanja. E, sad ovako, kontra shot, to je kontra igra. Svako od vas ima ceduju sa njegovim imenom. Osim kad je Miljana u pitanju. Da, da. Uzmete, samo vi vidite koje je pitanje, ne čitate pitanje na glas, odgovor mi dajete. Svakako. Okay. A ako smete da pročitate pitanje, to je, ako ne smete, onda pijete ovu gadost. Tako da, evo, izvoli David, ovo je tvoje i tvoja čašica. Znači, pazi šta ćeš, odgovoriš, idemo zajedno kući. Tvoja čašica. Uvijek, pazi. Ne znam, zaista, Goca, tvoja čašica. Daj. Anja, ti imaš nešto naranđasto, neki zalazak sunca. Pa da, ja najbolje. To je jezivo. Da, a Saro, ne znam, Ana, jeste Saro, je li baš grozno. Ko želi da počne? Uf. Ja, majko. Ja, hvatam.
Zoveš Goca. Znači, daješ odgovor. Evo, Goca se nazva. Znači, daješ odgovor. Ja ću da popijem. Ognjene, brate, mogu ja sve da popijem? Odgovor morate date po foreju pitanju. Izvoli, Goca, odgovor je... Ne mogu. Jezivo, ti ne znaš kakav je ovo bizar. A ovo ne mogu da popijem, ako popijem, mislim, povraćuću. Ne, izvini, Goco, ako je tebi ovo bizar, onda je baš bizar. Nije, njeno je najteže, mislim, najbizarnije. Odgovor daj, odgovor daj, odgovor moraš da daš. Da, odgovor moram da dam. Da, pitanje ne moraš da pročitaš, niko ne zna ako ne pročitaš pitanje. Ne mogu, brate, stvarno sramota. Odgovor možeš, ne znamo koje je pitanje, shvataš? A smema odgovor. Odgovor moraš, a ne moraš da pročitaš pitanje. A pitanje ne moraš da pročitaš. A čekaj, ako ga ne pročitam, ja moram da pijem? Da, neću da pijem ovo, svakar crkla. Onda daj odgovor. Odgovor daj, svakako. Voja. Dobro. Eto. A pitanje? Hoćeš da pročitaš pitanje? Ko je tvoj partner s koga si najviše volela u životu? To je laž. Nemoj, molim te da čitam ovo. Uništila sam mu život. Samo da bacim pogled, neću pročitati. Pa kako ne znaš koje je pitanje? Popi, popi ovo. Nemoš lišće. Lizdi, ovo je stvarno, ne, ne sam pročitati ovo pitanje. Nikako. Pa stvarno... Šta ima ovde, molim te mi reći? Pa nešto dvoje. Ljudi, ovo... Lizni. I uzmi hleba. Lizni. Evo. Čekaj. Voja, kažeš. Ne. Da. Pomiriši samo, ovo se bolila, nisam. Bolila sam u trenj, pa ovo iskupi. Daj. Nije, pa ovo ti je kao ona... Joj, smrdi kao štala. Ja, šta ste stavili? Pa malo i štale. Da, da. Jer nije štala, ovdje se vema. Ovo je strašno. Da. Ne, ovo je samo, baš je... Ne, ali baš, ovo je stvarno, ovo je top pitanje. Ljudi, nema šanse ovo da, mislim, evo, liznuću. Samo lizni. Ajde. I idemo dalje, ovo je stvarno... Stoko jedna raspala. Šta da radim, izvini, nisam ja kriv. Dobro. To je moja šalma. Aha, Anja Mit. Nemoj čitati pitanje, molim te. Apsolutno. Navedi ime kolege koji te žešće nervira. Da, da, ovo je upalo, baš, da, okej. Možete protumačiti, dobro, radite zajedno, pa ovo, pa ono, vidiš, dobro, okej. Anja, tvoj odgovor je? Nikola. Niki, prolazim kroz pakao Niki. Čekaj, šta Nikola, šta Nikola? Nikola Božović, eto, moram da kažem. Navedi ime i prezime muškarca na koga si se ložila da on to nije znao. Aha, a ko je Nikola Božović? Znači on. Realan čovjek iz realnog života nije javna ličnost. Nije, nije, nije. Blago njemu. A šta sad radi Nikola? Ništa, žena mu vadi zub. Evo gledaj emisiju sa uživanjem. Nikolu nisam videla jedno 15 godina. A baš bi volila da si sretna. Sad pa sam ovo rekla. Da, stvarno sviđao mi se jako u školi, ali je bio niži od mene i bilo mi je glupo da mu to kaže. Nikola, aj bar dođi na predstavu u petu. Ako nisi oženje. Da, pa dođi sa suprugom, šta? Majke mi, da. Okej. A čekaj, ne moram pročitam... Ne, a šta ako ne mogu ni odgovor ni ništa? Odgovor moraš. Odgovor moram. Ajde, joj, ne znam, nije... Ajde, ne bude... 12.000 evra. Dobro, hoćeš da pročitaš pitanje? Ne, mogu da liznem. Lizni. 12.000 evra. Evo, liže za 12.000 evra. Ja, ovo je stvarno odvratno. Nema veze. Ne, ovo je stvarno strašno. Šta su ti ova piće? Vidi, to je stvarno tim stručnjaka sa mučka, to je stvarno baš pakle. Vidim da su stvarno stručnjaci, vrati. Ne, ovo je strašno, liznula sam. Liznula sam, dobro, 12.000 eura. Ok, uzim malo iz note. Davide? Odgovor mora, jel? Odgovor moraš, a pitanje ne moraš, ukoliko nećeš. Ja ću vam da kažem, 18. Čega 18? Centimetara. Čega 18? I šta je ovo, majkom? Sve odvratno, uzmi pojedi nešto, ali hvala vam svakako. Šta 18 ti govorim? Ušte je gadno. Jer znam ja za to. Pa, ti sigurno. Pa. Mislim, otkud ja bar mislim da je to.
Dobro, ovaj, Stepan je najbolje prošao. Da, svaka čast odgovorili ste. Da, godinom. Dvije godine. Treba 18, mislim da je centimetar, a ti sad dalje razmišljaj šta je. Punoletstvo.